Evo su žene, ali nemaju dečka, mlade, ali nemaju dečka. Pa nešto tu meni nije u redu. Nešto tu priroda nije usadila. Beže od tebe, muškarci, bojete se. Zašto? Zašto si lepa, oni se boje lepe žene. Lepa žena, ali nas se spremna, ali. Kad bi imao ja 800 žena, a ja direktor, nijednu ne bi ostavio. Sve bi bile moje. Od viška ne boli glava. Od viška ne boli glava. Tako je, ženo, nemoj da budeš usamljena, ja sam s tobom. Barem u virtualno, kao na fejsu. Kao na fejsu. I ja, svi su kao tu, ali nisu tu. Znači, ja sam tu, nisi tu. Ja sam tu, nisi tu. Svi su tu kao tu, ali nisu tu. Sve druže. Evo, snimam ljude i družim se s njima dok, nije zima. Raduj se, čoveče, raduj, a ne gladuj. Jedi prženi krompir. I ti, ženo, prži krompir, šta te briga? Prži krompir. A kad se oladi krompir, ništa ne valja. Samo kad je vruć, dobar je. I posoli ga, ženo. I salata. Krompir, salata. Zelena salata. A vi kakve divne devojke, a neće muškarci da im priđu. Nešto, plaše se. Plaše se, plaše se. Vidiš kakvi ste vi muškarci, sad ću vas isprozivam. Nije u redu, ne priđite ovim devojkama, oni vas čekaju na stanici ovdje kod Hajata, a vi ništa. Tako vas nije sramota, gdje će vam duša. Hoću da priđeš devojci, a nećeš, kako to? Hoću da ispržim jaja, a neću. Kako to? Isi ispržio jaja ili nisi? Ako ne ispržiš jaja, bit ćeš gladan, tako? Znači, treba da priđe devojci. Neće devojka da priđe iz principa čeka muškarca. Kakav to muškarac hrabar osvaja tamo ne znam šta, Sulejman Veličanstveni, a kad treba priđe devojci kod Hejata, nema ga nigde. Sve se stiskaju, a ono kad ih ima trojica, oni su jaki, a on kad se izdvoji sam, a on je ništa od čoveka. To je neki balon koji samo malo i gotovo. A on puno priča mjesto da kaže, ova žena kaže, pa što je ovaj sve što zabagovo? Zabagovo! Eto vam muškarci, lekcija. Nemojte da čekate da vam priđe devojka, nego priđite vi njoj. To je poenta.